Kristina Đorđević iz Nove Pazove izradom sapuna počela je da se bavi pre 3 godine, kada je odlučila da pokrene svoj biznis. Pre 8 godina iz Crne Gore udala se u Novu Pazovu. Ostvarila se kao majka, a usled viška vremena svoju kreativnost sprovela je u delo i počela da izrađuje unikatne cvetne aranžmane od sapuna. Jako je teško raditi sapune. Onako kad pogledate, to je sve vam se čini lagano, tako sam i ja mislila. Međutim, sama potražnja sa materijalima je jako teška. Kad sam još i ja počela, nemate ko da vas nauči i sve morate sami. Izrada kreće s tim da trebate da imate kvalitetne materijale gdje ćete moći kvalitetno i da radite. Od uvek je imala želju da njen hobi preraste u ozbiljan posao. Iako je bilo momenata kada je pomišljala da odustane od te ideje, porodica joj je pružila najveću podršku da nastavi dalje sa ovim poslom. Najveću pomoć i podršku mi je pružio moj suprug i htjela bih da se zahvalim jako na tome, što moralno, što financijsku. Tu su bili i njegovi baba i deta, jer je sve to jako puno koštalo, a podršku i drugi voljeni ljudi su naravno i to dali. Kristinini sapuni mogu da se koriste za upotrebu. Služe kao osveživač prostora, zahvaljujući eteričnim uljima koje koristi prilikom izrade, a odlični su i apsorberi vlage. Izradila je preko 1500 aranžmana, ne računajući zemlje regiona. Svoje radove izlaže na raznim manifestacijama. Bila sam na razne bazare. Sad skoro smo bili baš na bazaru u Beo centru i tako po pijacama ako stignemo nekad od porudžbina i nadam se da ćemo uskoro i otvoriti radnju svega ovoga. Porudžbine aranžmana idu uglavnom preko telefona, putem preporuke ili društvenih mreža, a cene sapuna kreću se od 1500 do 10.000 dinara u zavisnosti od veličine cvetova i onoga što kupci žele.